svima, dobrodošli u moj novi video, u video moje večernja rutina. Ja sam upravo došla sa treninga i kao što vidite na vratima me je dočekao moj najverniji prijatelj Roni. I koliko god da mi je dan bio težak, vidim njega i zaboravim na sve. A tu je i moja Mica, gde si Mica, moram da te pomazim. Inače, ova maska koju vidite na ruci, to je za jednokratnu upotrebu i to sada ide u kantu. Vidite kako je Roni ljubomoran. Dobro, Roni, polako, mazit ću i tebe. Pišite mi ukoliko neko od vas ima kucu i macu i pišite mi kako se slažu. Da li su slični kao ovi moji ludaci? Sada ih ostavljam i odlazim do kupatila da operem ruke. I jao, sad kad se bacim na ovaj krevet posle napornog dana. Inače, ljudi, ja sam pre podne bila u školi, zatim sam bila u muzičkoj i onda sam se vratila kući i otišla na trening. I sad idem do ormara da tražim neku udobnu garderobu da se presvučem. Ja kod kuće volim da budem u širokoj i udobnoj garderobi. I skoro uvek je to donji deo trenerke i neka široka udobna majica. E, sada sam u kuhinji i idem da pripremim večeru. Danas sam odlučila da za večeru pripremim dva kuvana jaja. Ovo što vidite su bila 4, to je zato što sam pravila i za Vuka i za mene. A uz kuvano jaje dodat ću ajvar ili papriku, vidjet ću. I evo, moja večera je gotova i jedva čekam da je smažem. Znam da ovo nije baš poželjno, ali nekako volim da bacim pogled na Instagram ili TikTok dok jedem. Sad idem u sobu da pripremim knjige i sveske, pernicu, šta mi je sve potrebno sutra za školu. I kao što vidite, počinjem od pernice. Prvo ću sve izvaditi iz pernice da je očistim i naoštrim olovke. Volim da nosim šarene hemijske markere jer tako mogu da podvučem naslove i bitne pojmove. Nekako mi je tako lakše i preglednije dok učim. Da li vi volite markere i šarene olovke? Pišite mi. I kada sam sigurna da imam sve što mi je potrebno, vratit ću polako sve u pernicu. I evo, pernica je spremna. A sada prelazim na sveske i udžbenike. Uvek kada idem prepodne u školu, sve stvari pripremim večer pre. Tako mi je lakše jer onda ujutru ne moram da razmišljam o tome. Ujutru smo svi nekako usporeni i uspavani, tako da mislim da je mnogo efikasnije da to odradimo uveče. Sada ću ovo što sam pripremila staviti u ranac. Zatim dodajem flašicu vode, novčanik, maramice i sve što mi je potrebno. I još jedna stvar koja je neophodna je gumica za kosu. Ja sam snimila video šta se nalazi u mom školskom rancu i ukoliko neko nije pogledao, obavezno neka pogleda, bit će u opisu ovog videa. Sada pripremam garderobu koju ću da obučem ujutro. Odlučila sam da sutra obučem svetlo-plave farmerke i ovu široku Garfield majicu. A sada je vreme za tuširanje. Ne znam za vas, ali ja volim uveče da se tuširam.
Tuširanje je obavezno svako večer, ali i kosu perem 2 puta nedeljno. I kao što vidite, večeras perem i kosu. Prvo sam stavila ovaj narandžasti L'Orealov šampon. On je inače namenjen dugoj kosi. 2 puta ću joj našamponirati, a zatim ću staviti isti takav balzam. Za tijelo ću koristiti ovu kupku koja miriše na malinu. I evo me, završila sam tuširanje, sada stavljam kremu na lice. Evo me u mojoj sobi, sada uzimam mlijeko za tijelo koje nanosim na kožu. Nakon nanošenja mlijeka za tijelo, obukla sam svoju pidžamu u kojoj ću spavati i počela da sušim kosu. Inače, ovo mi je najdosadniji deo večernje rutine, pošto imam dugu kosu, sušim je 3 sata. Ja svoju kosu nikada ne češljam dok je mokra ili vlažna. Uvijek je prvo dobro osušim fenom, a na samom kraju je očešljam. Čula sam da se kosa kida ukoliko se češlja dok je mokra. Tako da i vas savjetujem da prvo osušite kosu pa je tek onda očešljate. I evo sad se družim sa svojim planerom. Prvo ću zalepiti i ukrasiti ovu stranu raznim papirićima, a zatim ću napisati svoje obaveze za sutra. Skoro sam vam snimila kako pravim planer, tako da možete pogledati i taj video ukoliko niste. I evo, uzimam olovku i počinjem sa planiranjem obaveza za sutra. Sutra je sreda, odlučila sam da ustanem u 6 ujutru, zatim svirat ću klavir od 6.30 do 7.15, krećem u školu u 7.30. Zatim piše kada se vraćam iz škole, od koliko sati sam na solfeđu, u muzičkoj, kada se viđam sa društvom. U 21.30 počinje moja večernja rutina i u 22.30 idem na spavanje. U drugom delu napisala sam neke važne stvari koje ne smijem zaboraviti, na primjer obavezno iskopirati nove kompozicije, snimiti TikTok. I to bi bilo sve što se tiče planiranja mojih obaveza za sutra, a sada je krajnje vrijeme da se spremam za spavanje. Evo me kod kreveta i sada ću raskloniti sve ove ukrasne jastučiće i stavit ću ih ovdje pored Mice. Inače, Mica najviše voli da spava na ovom makaroncu. Ona svako večer spava zajedno sa mnom u sobi. I evo, gasim televizor, uzimam telefon da navijem alarm sutra u 6. I dragi moji, to bi bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se dopada, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!